po definiciji preduzetnik si zato što si preuzeo rizik. Rizik je nešto što nekad može i da ti se desi. Ne možeš, znači, to ti je kao kad igraš košarku, 82-45, znači onih 45, to su rizici koje si primio. Pa rizik je da izgubiš. Rizik je da te diskvalifikuju. Rizik je da ti pukne biznis, rizik je da te banka, rizik je da te jedan partner ode, rizik je da ti nestane struja. Znači, ne možeš da budeš preduzetnik, a da nemaš rizika. Ako imaš rizika, on se nekad i desi. I onda meni kad se rizik desi, kad se desi neki pad, bankrot, kleps, danas sam uganuo nogu ovde dok sam te čekao, pakao, znači, kontam po dobro na svakih 50 km koje pređem, valjda logično jednom da povrediš nogu. Znaš, nije nikakva karma, ali na toliko pređenu kilometražu, valjda je logično da nekad uganem nogu i tako dalje. Ali moraš da znaš, ali to me nije me 1 gram poremetilo, jer je to sastavni deo posla, sve ide u rok službe. To je preduzetnik. Onaj ko može da saldira te loše stvari, a to su ti rizici, on je preduzetnik. Nije preduzetnik onaj ko ima 10 konferencija i na svima zaradio. Preduzetnik je neko ko organizuje konferencije, od kojih neke uspeju, neke ne uspeju, na nekima zaradi i na nekima ne zaradi, ali konstantno uči i istražuje zašto je na ovoj zaradio, a na ovoj nije. Je li pogrešan tajming, je li pogrešna cena, je li predavač, je li skup hotel, je li bolja strumica. Zna preduzetnik, ali ne bilo koji. Zna onaj koji je to sve testirao, mapirao, proživao i rekao, ovo ti je, to se zove na engleskom the best course of action. Najbolji put akcija kako nešto treba da uspe. Kao ja tebi što kažem, mi u Bosni ovako radimo. Znači, to je sistematizovano.